Vi se date drži. Snimaš, a? Snimam. Šta da snimaš, druga? Šta da ti kažem? Znaš ti koji je dan danas? Nedelja. Da ne kažem, zontak. Mi mora da radimo. Mus, arbeit, jeden tag, hoćeš geld. Znači, nema ništa. Ima ništa, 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 ništa. Odako neće da radiš? Odi će da ne isplati da budeš azilant. I Dinoa nije da radi ništa. Praviš se lud, predsjednik opštine, ne primaš neke pare, Angela Merkel ti šalje svaki mesec, kaj bak te volimo. A mi, dole, Jugosloveni, pa mi bi grdni radili 4 sati dnevno da možemo uvijek. 4 sati bi mi dnevno radili, kod nas nema. Ni odmor, ni petak, ni svetak, ni prva subota, ni petka pred subotu, ni Sveti Ćirik, ni Sveti Toma, ni Vrtoloma, nema ništa, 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 razumeš? Mi bi radili po ceo dan, a ovi naši dole. Oni misle mi peremo bare bre na drvetu i dutkinje bre. A vi grdi bre, kad platiš stan, treba da ješ, treba da se obučeš, treba da platiš ti šeta kuće, ti jebe ženu do vode, ono, a šta da ti stane? Nema ništa, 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 ništa. Telefon, nema okej. Pazi, alo? Jeste, ja da bome, dijelim Miško, ja sam. Kuća da bome, pre prodavnice s 10 strane tu da bome. Ko bre nema, ma, ali ok, Bambly bre, možda kreneš Boeinga bre, 747, si poludeo bre. E? Da bome, neko sam ti, znači, istovari, ten kamion tu, istovari te dva lava, od po metar i pol i oču, znači da kreneš tamo ka putu, da bome. Da riču ti karton, ne tvoj da pustiš da sam, ono, na televiziju, botovo, ajde. Ajde, čus, čus.